snimam. Dobro. I pozivam je, ja sam Jokanjava, gledate 5. epizodu jedne jedine Dream Liga Soccer 2020. Kao što je na to prošle epizode smo savladali ekipu, samo sekunda, ekipu Fulama u gostima. 0-4 smo bili bolji. Mi smo bili bolji od 0-4. Do sada nemamo ni jedan poraz, ali to ćemo sve gledati u 6. epizodi jer sad imamo nevjerovatan duel globalno challenge kupa grupe faze gdje igramo protiv ekipe Rensa. Gledajte vi ovu ekipu, gledajte i našu ekipu. Nevjerovatno ljudi moji, ali mi sad idemo u to. Imate link od prve 4 epizode i nastavka druge epizode u deskripciji. I još jedan put samo da kažem, svi bacite taj like, subscribe na kanal i share ako može, ali ovako, slušajte. Uoči ovog koronavirusa, čekajte, Mihalik. Zašto je koronavirus vlada? Zamolio bih vas samo da perete ruke i da, znam da smaram, ali neću brzo ću. Znači, samo da perete ruke, zamolio bih vas samo da perete ruke i da vodite računa o higijeni, jer je to veoma bitno i da Joca kad se čovjek koliko umori u 6. Ide Ankava, jaoj brate moj, biće gol kick ili da vidimo šta će da bude, da vidimo, da li je bila možda ruka, ako nije onda je naš, ako nije onda bre njihov. Foster. Šta? Koji free kicks? Ja. Da, ljudi, prvi gol smo primili u ovom serijalu i to naš sopstveni gol, autogol, Mulder. Ja sam mislio da vratim golmanu, ali ne, ovo mora da se sejva. Neverovatno, ljudi moji. Aj se idemo napad. Nam ćete reći, jao Janko, namjerno si stavio neku komentu da primiš ovo. Života mi nisam. Jer zašto bi rekao da primim autogol? Mihalik! Znate koliko momenti? Koji je to uopšte bio minut? 12. autogol. Pusti. Lukaku, korner. Još jedan, ljudi moji, i prvi gol smo ikada primili, prvi put gubimo. Zašto? Zato što Janko nije sposoban, to jest golman nije sposoban da... Biker, nema gola. Golman nije sposoban da odbrani onaj retardirani autogol. Pokazat ću vam, u 6. epizode ćemo pregledati. Da, bit će jedna dugačka, to jest ne jedna, nego možda čak i više epizoda. Javit ću vam, sve ćete biti upućeni. Evo ga, 1-1 bre, 32 minuta, ma mrš kući Rens, 32 minuta bre, 1-1, ma šta se bre, gde su oni pošli, misle da se pobede bre. Što sam sada kažem, da, bit ćete upućeni u budućnosti kada ćemo gledati sve ponovne snimke koje ćemo skupiti, verovatno će to biti 20 neka epizoda, ali sve ćete biti upućeni u narednih 10 epizoda. Ajmo Lukaku, ajmo Lukić. Ništa Lukaku. Nećete. Da li se evo ga imam u drugom Delosa u 2019 i mogu da kažem da je čovjek predobar. Opa, ide lopta. Ćemo da centriramo. Vrati se nazad. Centriraj. Lukaku. 1-2. Romelu Lukaku. Ma ovo se, tako se breira. Romelu Lukaku. Ajmo do i trećeg. Da im sviramo to. Da bude 4 gola naša. Mislim, jedan autogol.
Ali 4 gola kapirate, jedan autogol plus 3. To je jednako 4, logično. Mislim, ja sam ko što ne znam da računam koliko 1 plus 3. Izvinjam se za one koji su prvaci, koji ne znaju. Mihalik! Joj! Offside! Molim, ja, znači života mi Buker nije pipnuo ovu loptu. Života mi jeste. Ne vas. 2-1, što je jedino bitno. Polu vreme 2-1 vodimo. Gubili smo, odmah ću reći. Ali bitno je da sada vodimo u dalji period. Počinje drugo polovreme i dalje vodimo 2-1. Nadat ćemo se na kraju lepoj pobedi. Lukaku, ajmo! Jaj, offside! Htio se da samo zamijenimo ovog Kavukarita, kako se već čita. Bacit ćemo, mislim da CB može da igra CM i onda CM uđe tu i onda se tako, ovako ćemo. Ne zanima koliko bude rekao, ali Janko CB ne treba da igra CM, ali može da igra CM. Zato što samo je bre problem da se malo povuče naprijed. Znači koliko vi, znate li da je Toni Kroos, sad je on zadnji vesni, ali on toliko puta igra penjeg vesnog da je to nevjerovatno. Ali sad ćete se obrati neki koji kaže, ali Janko, to nije isto, Joca da izađe. Ne, Joca neće da izađe. Ne, Joca neće. Da li je ovo realno? 2 autogola. Bravo! Njegovane. Da samo nastav. Da. Odsreći da povim Janko nešto. Janko, to nije isto da igraš zadnjeg veznog i prednjeg veznog. Da, ali slično je. Haćemo sad. Ajmo! Čoveče, boži, inače, a roknuću te. Ferrero Lomelo. Da li će biti offside? Ne imam blage veze, neće. 3-2, ma mrškući, ustanite tu da jeste Bojla umjesto Mihalika. Ne, neću da mijenjam igrače. Šta je s tim automatom? Ustanite tu prijateljima, ko bre utišava navijača? 2-3, Romelu Lukaku hat-trick. Sad ste se odjednom razigrali u napadu, a prije niste mogli ni gol da date. Nego ste čekali moja 2 autogola. Pa... Da, slabo napišite da ne znam da igram, da ne znam da vraćam golmanu loptu jer znam to. Mislim, znam da ne znam da to radim. Razumete što hoćete da kažem. Jota se izgleda povredio. Boji si Uma da uđe. Ću da imam. Šta? On je... Aha, da. Jota se izgleda povredio. Ne znam da li da zamenim ga. Ali promenit ćemo da formacije u... Samo sekundu. Da imamo jednu drugu formaciju. Čekajte, što nam te... Aha, kapiram. Dobro, pa ću vam to sve pokazati u sljedećoj epizodi kada budemo pregledavali sve ovo. A i neko uđe po suma, valjam se, valjda da možete igra. Mislim, znate, sad će da mi kažete to vam je Tomat predložio, mogu si to 9 puta brže, ali ja volim malo da stavim. Wilson, offside bre, offside. Koji nam je ovo offside? Da Bumati treći. Bumati treći. A koji će ovo sada biti free kick? Da Bumati žuti karton mi daš, sudija. Nek se nos... Dobra, ajde, nećemo da psujemo. Što bre nećemo? Ma bre nećemo, ajde, nećemo. Sada ovo još jedan ovo gol. Ovo broje.
Romelu Lukaku, da li će da istrči napred, da li će da potrči, da li će da istrči. Ući, evo, daj mi taj poklon, bre. Daj mi taj poklon. Bre. Biće naš, biće naš. Ferreira, Wilson. Izokret je čovjek pokušao. Inače, ako se pitate zašto ovako brzam, zato što da bi malo kraće trajao klip, zna da vi volite tuže klipove. Znam da je sad offset. Ali meni preko 13 minuta ne reaguje, jednostavno ti se ne je da ne reaguje, nego nije baš lepo da se to radi. Romelu Lukaku, da li može do četvrtog kola na današnjem meču, ali ne može ono, ali može Mihael, jao. Mogli smo sad jednom za sad da učutimo bre navijače Rensa, da pobedimo 2:3, 2:4, ali da li ima vremena? Nema i dolazimo do naše prve, kako da kažem, važne pobede, 3:2 i to je to. Da je vidio da se verovatno zove, primio sam prva 2 gola, prvi put sam primio golove, 5:0 Real Madrid bio bolji od Lisabona, ja sam sada drugi zbog od razlike, ali bit će najgori meč protiv Real Madrida, to moramo nekako da dobijemo. Vidite ovo, molim vas ljudi, 0:0 i 0:0. Gledajte ovo, 0:0 i 0:0. 2 meča po 0:0, pa to se mora gledati. Tako da ljudi, da ja to idem. Da završim epizodu s ovom ovdje tabelom. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi gdje gledamo sve živo. Koliko ovo traje uopšte? Ne znam, ja to radim. Gdje gledamo sve živo naše misije, što smo se vratili koliko toliko. Tako da mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav i... Lukaku je najbolji strelac. Pored ovih svi živi koji su stali po 3 gola, ali Lukaku je isto dobar. Tako da, pozdrav i... Čekajte, molim vas. Nemojte reći da nema jednog našeg. Durim previše, što bi rekli Hrvati, durim previše, što bi rekli Srbi. I se vidimo u sljedećoj epizodi, to dana, pozdrav i ćao. Stvarno, ćao.